Ovde imam 1,3 kg junećeg vrata i prvo što ću raditi, iseći ću ga na sitnije komade. Birajte ovako masnije delove. Isekla sam meso i zatim ću u jedan dublji tiganj sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se ono zagreje. Ulje se zagrejalo i pržim sada meso. Dok se meso prži, za to vreme iseckaću 2 glavice crnog luka, ovako na rebarce. I iseckani luk dodajem na meso. Sve ću sad ovo promešati i nastaviti dalje da prži. Dok se luk i meso prže, iseckat ću 2 šargarepe. Njih ću iseckati na manje kockice. I dodajem iseckanu šargarepu. Sada ću sve ovo promešati, pa ću začiniti. Dodat ću kašičicu soli, a vi so dodajete po ukusu. Dodat ću kašičicu suvog začina, biber po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Sve ću promešati i nastaviti da pržim dok povrće ne omekša. Ovde imam 800 g pirinča i opraću ga u 2-3 vode. Pirinač sam oprala, pripremila sam tegle, a povrće sa mesom je omekšalo. U teglu ću sipati 3 kašike pirinča. Ovako i poravnjati dole po dnu tegle. Sada dodajem meso sa povrćem. Sipat ću u teglu i poravnjati preko pirinča. 2 do 3 kašike. Opet uzimamo pirinač i sipam preko mesa. Opet idemo meso sa povrćem, poravnjati preko pirinča. I na kraju završavam sa pirinčem. Dve do 3 kašike i ne punimo teglu do vrha.
Kada završim gornji deo sa pirinčem, ne punim do vrha, nego ostavim 2 prsta slobodnog prostora. I ovako ću sada napuniti sve tegle. Tegle sam napunila i sad što mi dalje treba je proključala voda. Voda je proključala i sada ću napuniti tegle. Punim do vrha. Kad sam sipala vrelu vodu, zatim ću u svaku teglu sipati po kašičicu 9% sirćeta i zatvoriti teglu. Poklopce koristite uvek nove i čiste. Poklopce čvrsto zategnite, pošto su vrele tegle, pomozite se ovako sa krpom. Ovdje imam jednu veću šerpu, na dno ću staviti krpu i ređam tegle i u njoj ću kuvati meso. I zatim u šerpu sipam vruću vodu, jer su tegle vruće, i sipat ću sve do visine poklopca. I ovako pripremljenu šerpu stavljam na šporet, uključujem na srednju temperaturu, odozgo ću staviti poklopac i kuvati na srednjoj temperaturi 4 sata. I evo nakon 4 sata kuvanja, tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade ovako u ovoj vreloj vodi. I evo tegle su se ohladile potpuno u vodi. Sad ću ih izvaditi, da vidite kako one izgledaju. Ovako pripremljene tegle nosite na hladno i tamno mesto i čuvate godinu dana i upotrebite kada vama treba. Imate kompletan obrok. A mi ćemo sad otvoriti jednu da vidimo kako to izgleda. Evo, otvorila sam teglu i sad ću sipati u tanjir. Pogledajte pirinač kako je lepo skuvan. Prosto je svako zrno za sebe. A sad ćemo izvući i ostatak gde je i meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživate. Evo vidite, i meso je lepo skuvano. I evo, pogledajte kako to izgleda, kako je meso fantastično. Ja ću sada da probam. Prosto se topi u ustima. Pirinač isto. Začine stavljate po svom ukusu i koje vi volite. Ovako pripremite i uvek imate spremljen obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!